Pozdrav, pozdrav svima na severnoj i na južnoj polulopti. Pozdrav svima od mene Pustolova. Moje se zna. Kuća, Pustolovina. Pustolovina kuća. Kako ja volim da stanujem. To niko živ na ovom svetu. Ma, ne postoji Pustolov koji ovoliko voli da stanuje kao ja. Strašno, ali ja sam vežbo stanovanje. Ne, ja sam vežbo stanovanje. Ne može to odjednom uđeš pa stanuješ. Nema. Evo, ja ću vama sada da dam nekoliko primjera i vežbi koje morate da vežbate da bi umeli lepo i ovako solidno da stanujete kao ja. Evo, pogledaj. Znači, uđeš u svoj stan i kažeš pozdrav, pozdrav svima na severnoj i južnoj polulopti. Raz, dva, tri. Onda, to morate da vežbate. Otvoriš vrat od kamera. Jedan, dva, tri. Izađi. Bajati, 1, 2, 3, uđi sveži, 1, 2, 3, zatvoriš vratance od kaveza, onda, raz, 2, 3, 3, 2, 3, 2, 2, 3, dođeš do svoje fotelje, proveriš da slučajno kukavica nije ostavila jaje, 2, 3, 3, 2, 3, nema jaje, 3, 2, 3, onda, lagano. Ako treba da vežbaš u škripcu, 1, 2, 3, 2, 2, 3, uđeš u škripac, malo se mučeš, 3, 2, 3, priđeš do soka od kaktusa, probaš, 2, 2, 3, srk, 2, 2, 3, 3, 2, 3, bodljikavi sok od kaktusa. I onda, i to sve, i to morate, ako hoćete da znate da stanujete ovako kvalitetno kao ja, to morate da vežbate svako jutro po 10 minuta kod otvorenog prozora. Znači, uđeš 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3. E, ako hoćeš da budeš domaćin, pravi domaćin, kao što sam ja. Jer ja nisam domaćin samo ovdje gde stanujem. Ja sam domaćin u celoj planeti. Ja sam kod mene, ovdje gde ja stanujem, ili na planeti. Ako hoće neko nešto da pozajim, da mu učinim nešto, mom komči, uvek sam tu, zato što sam domaćin. A, primjer. Došao sam ovde da stanujem. Neko zvoni na vratima. Ko je? Pustolov amater namernik. Došao je, ne zna ništa, donio šoljicu. Dobar dan, skroman, amater, ne zna. Nosi šoljicu, kaže, kine, da bi mogu da dobijem vašeg tapira za sina, mater, ne znam, doneo šolju. Kada vidite, sine, ostavi tu šolju ovdje da te naučim. Tapir se vodi na povodicu, ne u šolji. Ne, to kad zajmi šećer, ovo, ono, kafu i slično, nosi šoljicu. A inače, što se tapira tiče, sine, pa moj tapir je tvoj tapir. Svoli, uzmi. Hoćeš krokodila jedan krug ili dva kruga? Uzmi, izvoli, ma šta krokodila? Izvoli ključeve i od krokodilkarnice i od tapirane. Uđi, uđi. Osjećaj se kao kod svoje kuće. Molim lepo. Onda. Zvoni na vratima, ne jednom mi se to dogodilo. Na vratima zvoni ko? Gusar. Običan gusar, posloga kapetan, nosi šoljicu. Pustolove, molim te, da li bi mogao da mi pozajmiš malo povoljnog vetra, poslao me kapetan. Kaže, hoćeš bokal povoljnog vetra. Uđi, uzmi, slobodno posloži se, vratit ćeš. Kad budeš imao povoljnog vetra, vratit će te, Bože moj. Hoćete živo blato, ja sam u stanju da pozajmi živo blato. Živo blato, moje živo blato je tvoje živo blato. Uđi, uzmi, uživaj. Blago, hoćeš blago. Blago, može. Imam u podrumu nekoliko tih vrlo malo nošenih blaga, ko to se vuče tamo, razumiješ, uzmi, posluži se. Imam zakopano blago, ako hoćeš zakopano, u redu. Onda, hoćeš slamku za spasavanje, može, izvoli. Uzmi slamku, nema, sve od mene možeš da dobiješ. Klanac, provalio bez dna. Uzmi, koristi se, provalimo, gudure obrenu, uzmi, koristi. Šta je? Sve od mene možete da pozajmite, sve. I sve možete da mi tražite, ali samo jedno ne.
jedno ni govora. Molim vas, nemojte da me dovedete u situaciju da vam kažem ne mogu da vam dam to. Ne tražite od mene na zajam, molim vas, samo doktora Grozoza, moga Grokija. Molim vas. To je moj omiljeni neprijatelj. To je neprijatelj broj jedan. Bez njega sam ja... Ne, ja nikad ne bi bio ovako očeličen, snažan, jak! I spreman na sve da mene nije moga Grokija. Njega ne mogu da vam dam ma ni jedan jedini krug. To je jedan tako solidan neprijatelj. Na njega možeš, na Grokije možeš da se osloniš u svako doba dana i noći. Prvo, on je vrlo školovan. On je doktor prirodnih i neprirodnih nauka. Pazi, a zloban odavno već. Generacijama zlobnih, iz generacija zlobnih Grozozovih rođaka. Znaš, on je naučnik čovjek. Na njega kao na neprijatelje. Možeš da se osloniš kad god hoćeš. On je radio, on nauči, on nije zloban ovako bez veze. On naučno priđe. Recimo, sad je ispitivo u svojoj tajnoj laboratoriji kako se dobija crni Sneško Belić. Padne snijeg, a onda užasne decu kad Sneško Belić bude crn. Taj razum. Nikad ja ne bi bio ovako na oprezi, ovako u kondiciji, ovako spreman na svaku nedaću da meni nije moga doktora Grozoza. Zato ne mogu da ga dajem na zajam nikad. On je crnu visibabu. Radi sada na crnoj visibabi. Tako mi verite. On je izmislio, a ovo je već izmislio, crnu žvaku. Crna žvakaća guma. Da. Crna žvakaća guma. Zamislite. Dobijem bocu, javljaju mi gordi sinovi pustinje. Pustolove pomagaje. Šta je? Zaribali papci kod naših kamila. Ma nemoj, kako je moguće? Rekao, nisu im davali riblje ulje. I uđem na trolibus, odem tamo do Sahare. Pogledam. Stvarno, zaribali papci. Zalepili se papci kamilama! Jedna kamila, druga, treća, četvrta, peta. Svima zalepljen papak. Pogledam šta je između papaka. Imam šta da vidim. Šta mislite šta vidim? Crna žvaka. Crna žvaka. Kamile hodale po pustinji, po pesku. Ugazio žvaku, zalepim se papci. Pa šta mislite, ko je mogao da smisli crnu žvaku i još da žvačka i da je baca po Sahari? Ko? Ko može da bude tako zloban? Ko može da bude tako pokvaren? Šta vi mislite? Pa Grozoza. Doktor Grozoza. Zato i ne bi mogao da ga pozajmim nikom. To je, zamislite, i on je pobacao te žvake, ja, naravno, ja izvadim one žvake, ali sad ne znam gde je Grozoza, gde je doktor Grozoza. On kao da je u zemlju, to jest u pesak, propao. Nigde ga nema okolo, nigde. Međutim, ja se sjetio na lukavosti. Pa zato ne dam doktora Grozozova. On mi je razvio moje šesto čulo. Moje šesto čulo meni javi. Kaže, uradi ovako. Ja uradim tačno tako kako mi je reklo šesto čulo. Ko je taj grozni zlikovac koji je bacao ove izbledelo crne žvake? Pa ne, namjerno sam rekao izbledelo crne žvake, zato što je doktor Grozoza i cijela njegova familija poznata po tome što proizvodi onu tamno crnu boju koja nikada, nikada ne izbledi. A ja namjerno kažem, pošto mi je šesto čulo reklo da bi ga izazvao da se pojavi. Ovo je ove izbledele na suncu crne žvake. Kad iz onog peska, hup, iz tajnog svog skrovišta izlete doktor Grozozo. Kako izbledale? Nije istina da su izbledale. Moje žvake ne mogu da izblede, zato što je moja familija. Čekaj, Groki. No. Zovuce ga izvučao. Bacaš crne žvake da nevine, samohrane kamile
gaze po tvojim žvakama i da im se lepe papci, kako prednji, tako i zadnji. Ajde lagano sada da uzmeš ovu kesu i ovu korpu za otpatke i da kreneš po Sahari da pokupiš svaku žvaku koju si bacio. Ajde lagano. Naravno, vidite da njega nema. Jesi nikad ne bi ovako osjećao ovako bodro, čilo? Recimo, doktor Grozozo, meni, iz pakosti, čiste pakosti, zato što se na njega uvijek možeš osloniti. Kaže, podmaže mi, molim vas, moj trenažni pripitomljeni škripac, podmaže mi. Upropasti mi škripac, potpuno. Pa, apsolutno, ne može da se koristi škripac, gotovo. I sad, naravno, ja bi, da mi nije upropastio škripac, ja bi ostao tu u tom škripcu, bi vežbao, ono ne. Ne, ali on mene vežba. Ja sad moram da odem na neku divlju plažu, da nađem neki divlji škripac, da ga pripitomim i da ga donesem kod kuće, da imam trenažni škripac, u čemu ću da vežbam. Razumem? Zamisli, jednom je doktor Grozozom posolio sve iz čiste pakosti, zlobe, zato što se na njega uvijek možeš osloniti. Posolio je sve keks torte u svetu. Sve. Svaku. Nađen doktora Grozozu u njegovoj tajnoj laboratoriji. Za uvce, odi ovamo da pojedeš sve te keks torte koje si posolio. Ti lično da pojedeš. I ne samo to, nego ćeš, Grozozo, ja ću da te nadgledam. Evo ti jaja, evo ti brašna, evo ti butera, evo ti ovo, ono, da mutiš šlag za nove torte, da se naprave, zato što si ove upropastio. Zato ja doktora Grozozo ne bi menio nikad, ne menio, ne mogu da ga pozajmim, jednostavno ne mogu da ga pozajmim. Jednom sam ga pozajmio i nikad više. Jedno tako tetka Soka dođe kod mene i kaže, Pustolo, molite da mi pozajmiš grokije. Grokije? Pa tetka Soko, pa nemoj grokije. Molim, tako ti treba nešto. Ako treba da se prošetaš po parku, evo uzmi mog tapira. Evo, uzmi tapira lepo, uzmiš povod da se prošetaš se po parku. Učiš krokodila? Može. Pozajmi. Ne kaže, ne, meni treba grokije. Doktor ga zove. Pa zašto, tetka Soko? Kaže, zbog vunice. A ja već zamislio kako doktor Grozozo drži štringu, tetka Soka mota vunicu. Kaže, kakve vunice? Kaže, hoću da mi vunicu ofarba u onu njegovu crnu boju. Treba mi za neke džempere. Ja, kad je tetka Soka rekla džempere, ovdje sam se presekao zato što znam da tetka Soka voli meni stalno da plete neke džempere. Pa sam se bojao da meni ne ispleti. I još kaže džempere, to nije jedan džemper, nego više džempera. A ja imam toliko tih džempera koje meni tetka Soka plete. Te jutarnji džemper, te večernji džemper, te džemper za izlazak, te džemper za pustolovinu, te za povratak iz pustolovine. Ja te džempere krio ću tetka Soke. Dam mom drugu Mokiju, to je ovaj moljac Mokiju ovdje. On voli džempere, njemu stoje divno džemperi. Znaš kao, a ko voli džempere? On to sve, pa on gružicka se. Tetka Soka kad me pita, posle, gdje su ti džemperi? Ja kažem, pa u pustolovinama trošim džempere. Ja sam mislio da je za mene. Kažem, kakve džempere, tetka Soka? Kaže, nije za tebe ovoga puta pustolove. Ovi džemperi su za grmalje celoga sveta. Oni imaju drugarsko veče povodom dana grmalja. Svetskog dana grmalja, kaže, hoću svim grmaljima i sa severa i familiji Bilme za tvoga druga i ovoga Tupansko, svima hoću da napravim svečane crne džempere sa rol kragnom za to drugarsko veče. Pa mi treba mnogo te crne boje. Kažem, tu sam se prevario, kažem, u redu, zato što sam htio da napakostim doktoru Grozozu, kažem, u redu. Odem kod doktora Grozoza, kaže, grokim, moja tetka Soka bi htjela da je ti neku vunicu, vunicu, odjednom groki iz selecu, kaže, čekaj, plak. Nemoj odmah da skačeš. Tetka Soka je ovdje, ona će da ti kaže. Tetka Soka, kaže. Gospodine Groki, pazi ga, gospodine Groki, vi ste poznati u svetu, vi i vaša familija, po jako kvalitetnoj, svetski kvalitetnoj, tamno-crnoj boji,
kojem ste u stanju da ofarbate sve. Ja bih htjela za svjetski dan grmalja da ispletem neke džempere, pa vas molim da mi jednu količinu vune, da mi jednu količinu vune ofarbate u crno. Kad je Groki čuo da je poznat po svojoj crnoj boji, pa kaže, u redu je, ajte, molim, donesite tu vunicu. Kad je tika soka donela vunicu, ja sam mislio štringla 2, 3, 4, 5. Do plafona 2, 3, možda i 6 kamiona vunice, štringla do štringle, štringla do štringle, štringla do štringle. Groki, dovde u crnoj boji, umazan sad, potapa onu boju, farba, farba, rekao, e, ovo je možda trenutak, prilika kada sam pozajmio Grokija, moje tetka Soki, možda je trenutak da odem da na miru lagano utešim moju fotelju koja toliko čezne i vapi za mnom dok sam ja na pustolovinama. Vratim se ovde, sedem u moju fotelju, tešim je, tešim, tešim, tešim. A ona me ljuška, cupka, me cupka, pa me malo ljuljne na jednu, pa na drugu stranu. Ja, Boga mi, malo kao i zadremam tu. I drem, koliko sam ja dremao, koliko je mene moja fotelja cupkala i ljuškala, ja ne znam, samo znam da sam se probudio. Zamislite od čega. Od mljackanja. Neko mljacka. Onda nekome krče creva. Vidim da je neko gladan. Otvorim samo ovo oko ovo. Vidim sa jedne strane fotelje koga? Dve svetske žderonje. Tasmanijski đavo i karkadžu. Sa ove strane. Brzo zatvorim ovo oko. Otvorim ovo. S druge strane fotelje koje? Orhideja, mesožderka i ko? Polusatna anakonda. Ona anakonda koja je toliko dugačka da je pola sata treba da prođe pored tebe. Svetske žderonje oko moje fotelje sede, mljackaju i krče crevima. Kažem, šta ćete vi ovde? Kaže, pa došli smo da te pojedemo, jer te dugo nema u Amazoni. Aha. Kaže, ma koliko ste vi već ovde? Kaže, mi smo ovde već 15 dana pored tvoje fotelje i gledamo te. Pa kaže, što vi niste probudili? Kaže, nismo htjeli da te budimo, zato što smo htjeli da ne vežbaš 15 dana, da ti se omlohavi telo od nevežbanja i da ti tvoji pustolovni duh zamre, da zaspije onako i da budeš tako mekan kao što si sada. Jer kad god hoćemo da te pojedemo, ti budeš toliko žilav da se setiš svega i svačega samo da izbegneš da te mi ne pojedemo. Jao, ja stvarno, ja. 15 dana nevežbanja, meni mišići opušteni. Duh pustolovni ne postoji, ovolitski duhić, ovako mali duhić. Šesto čulo, gotovo, ništa. Ja vidim ga. Međutim, šesto čulo, malo još onako. Gili, ona ne kaže mi, imam li ja pravo po zakonima divljine, pošto ćete vi mene sada da pojedete svetske žderonje. Da li ja imam pravo na posljednju želju? To je zakon divljine. Kaže, pa u redu je. Ali čekaj, nećeš izmišljati neku posljednju želju da recimo odemo mi na severni pol da vidimo da li si ti tamo, kao što si nas bezbroj puta prevario. Kaže, ma ne. Imen, moja posljednja želja će biti da se prošete malo gudurama obrenu. Da se oprostim od njih, pošto ćete vi sada da me pojedete. A Karkadžu izgleda im najbolju dušu od svih tih, kaže, ajde da ga pustim. Ne! Anakonda i ova orhideja mesožderka kad vristuše zove za... Ne! Tam mam posla, onda ode tamo do gudura obrenovca, pa da se nikad više ne vratim i da ostanemo ovde u ovu fotelju da ga čekamo. Ne, ni govora. Mi ćemo njemu da donesemo ovde gudure obrenuca, pa nek se oprosti od njih ovde, posle ćemo da ih vratimo.
Jel u redu to? Pustilo vem? Kaže tasmanijski đavo. Nećeš da se slučajno ti popraviš na tavan? Da se sakriješ na tavan dok smo mi tamo uguduramo Obrenovce? Kaže, ma ne. Ma ni govora. Kaže, ja da se krijem na tavan? To mi na pamet nije padalo. Jel časna pustilo na reč da nećeš da se sakriješ na tavan? Časnu dajem pustilo na reč, neću se sakriti na tavan. I oni rano, kad sam im dao časnu pustilo reč, odoše do gudura Obrenovca da uzmu te gudure, a ja iz nemogodne vežbanja. Mekan. E, onako, iscurim iz ove fotelje, pa lagano, pa u podrum, tararara, ni stepenice. Nemam snage, nisam vežbu, kakav škripac, ni govor, tararara, dole u podrumu. Napipam ako zadnjom snagom napipa. I jednu slamku za spasavanje, tu sam ima jedan snopić. Sankom onom, odem do jednog burence, gde sam držao taj bodljika visoko od kaktusa. Probušim onaj, a ne stavim onu slamku. Onaj bodljika visoko od kaktusa, budi malo se osveži. Pa onda još malo, još malo se osveži. Znaš kako osvežava bodljika visoko od kaktusa? Čujem gore. Nešto se pretura. Ove žderonje svetske donose mi gudure Obrenovce. Ja još malo probam ga, kad odjednom nešto ruknu. Bum! Iz zemlje izađe nešto crno ovako. Ko? Bill Mez. S jedne strane. S druge strane neko iz njegove familije. Sve mi zavljaju, dudu kroz zidove. Ne otvaraju vrata. Jer ovi grmanji uopšte ne otvaraju vrata. Ni zido. Oni kroz zidove prolaze. Svi u crnim džemperima. Rol kradne sve u crnim džemperima. Bill Mez je ogromni, znate kakvi su ovi. Ovo, svi u crnim džemperima vratili se sa drugarske večeri i došli kod mene. Kaže, pustolove. A četiri žderunje donele mi gudure Obrenovca, šćućurili se uz mene ovako sede sa ove strane tasmanijske đavo, s ove strane Anakonda, orhideja, mesožerka, sidi i samo gledaju ove grmalje. Kaže, pustolove, kažu meni grmalje. Šta, mi smo čuli da ti imaš neke kućne ljubimce koji jedu ove džempere, da se ti tako spasavaš, a vidi koliko mi imamo ovih džempera, šta ćemo da radimo vrućinu u njima, razumeš? Hteli bi da se oslobodimo, daj, molim te, kaži nam, gde su ti ti ljubimci, kore, jesu ovo ljubimci? Pokaže, na žderonji pokazuje. A žderonji se skupio, tasmanijski đavo u ulici se skupio. Pa kažem, ja kažem, pa jesu, to su moji kućni ljubimci. I evo kad sam rekao da su ovi kućni ljubimci, ovi koji jedu džempere, kad su stavili svaki grmalj po jednog ovog žderonju u krilo, pa ga hrani sa džemperima. A žderonje jedu one džempere, oni me, jao, jedu. Oni guraju malo prstićima unutra kad ovi bludci, ovo što, ovolikim stomaci žderonjama, ovoliki što, stomaci. Grmalji kažu, e, dobro, hvala ti, veliko ti hvala. Ovaj pustolo je oslobodio si nas ovolikih džempera, doviđenja, vidjet ćemo se. Četiri žderonje sede, štucaju, drže se za stomake. Ma, ovolikim stomaci, ako mi veš, drže se ovako. Pustolo je da nemaš slučajno malo nešto za varenje. Kažem, dobro. Evo sad su otišli ovi grmalji, pa hoćete da me pojedete, evo ja sam ovde, spreman sam potpuno, prošeto sam gudurama Obrenovca, video sam ih, oprostio sam se, hoćete sad da me pojedete, evo ja sam tu. Bužike, kaže, pa pustilo je, možda drugi put, evo sad molite, toliko smo se preli, nego da ne bi ti mogu nas da odbaciš malo do Amazonije da svarim ove džempere, nemamo vremena sada da te pojedemo. Kažem, u redu. Stavim ih u čamac. Do Amazonije.
Doviđenja, doviđenja. Uzmite nešto za varenje, prilezite, malo odmorite se, vidjet ćemo se drugog puta. E, od tada, kada sam pozajmio doktora Grozoza, do danas, nijedan jedini put nisam pozajmio više doktora Grozoza. Shvatio sam da sve može da se pozajmi, ali doktor Grozoza, ne i ne. E, a sada ću da vam pustim jedan mrak. To je mrak koji sam jedva natočio kroz onu slamku za spasavanje. Uzeo sam ovaj uzorak mraka iz onog bureta gde sam držao bodljikavi, gde i sad držim bodljikavi sok od kaktusa. Pazite, ovo je malo bodljikav mrak, zato nemojte mnogo da gurate prstima. Držite se malo odmaknuti, zato što je to bodljikavi mrak od iz bureta od soka od kaktusa. A vi budite vedri i sunčani. Tako? E, samo se sad malo izmaknite, zato što je ovo bodljikavi mrak. Lagano. Ne pipajte ovaj mrak, pustite ga.